pravo rešenje i nekako uvek odabere onaj najbolji mogući potez. Devetka Partizana je za sada igrač turnira, posle prvog kola nema dileme i naravno i vodi na listi strelaca. Ivan Tejić izvodi ovaj drugi korner za Partizan. Ogromna gužva i lopta u mreži. 1-0 vodi Partizan, pogodak je postigao, samo da se nije ozbiljnije povredio Marko Šimun. Bojim se da je došlo do ozbiljnije povrede jer odmah su prišli čak i igrači Slobode. Ovo zaista nije prijatno videti i brzo dolazi ovde i lekarska ekipa Partizana. Evo šta se desilo, gužva je bila velika, Šimun je tamo podmetnuo glavu i čini mi se da je dobio udarac direktno nogom u glavu od protivničkog igrača. Mislim da apsolutno nije bilo namere, naravno, ali eto, ako je Marku Šimunu uteha, postigao je pogodak i u 15. minutu Partizan vodi 7:0. Dobre, dobre, već se pridegao strelac gola za Partizan. Iskreno, u prvom trenutku sam se zaista malo uplašio da je možda i ozbiljnija povreda. Evo kako ga je šutnuo ovde. Čak je Nesli Bunjkić osetio bol u... A da, mnogo krvi. Ali mislim da je u pitanju nos.